Rekla sam neko koji je definitivno mnogim od nas obeležio kako i odrastanje, tako i neke ove godine koje su iza nas po brojnim ulogama u kojima smo svi voljeli da te gledamo. I je li imaš neke osjećaje da je ovaj poslednji period od par godina zaista onako možda i najbolji u tvojoj karijeri? Pa je svakako najplodonosniji, mislim, najviše uloga, pretežno u serijama, ali nekako svedoci smo ekspanzije serijskog programa, ne samo kod nas, nego i u svetu, pa eto, sva sreća pa ima posla ne samo za mene, već za sve moje kolege, to što je najvažnije. E sada, pošto se mi u ovoj emisiji bavimo tvojom životnom pričom i generalno tvojim životom, ono što me zanima, posebno kada su glumci u pitanju, ko je koga tu odabrao? Ti glumu ili ona tebe? Jel se rodiš kao glumac ili se to postaje vremenom? Iskreno ne bih znao da odgovorim na to pitanje. Mislim da je tako nešto 50-50. Mm-hmm. Mislim, pod jedan imao sam sreću pa me otac nekako kroz očev posao, on je bio fotoreporter. Dosta rano sam se navikao na fotoaparat, samim tim to je nešto kao neki preduslov za kameru. Onda, dosta često sam kao mali odlazio u pozorište, bio sam član dramskog studija. Nekako je to sve nekako išlo jedno sa drugim. Na kraju, sad, sa ovim distancom, kad sumiram stvari, nekako vidim da je u stvari sve vodilo ka ovom pozivu i da prosto ne znam kojim drugim pozivom bi uopšte mogao da se bavim. Sad iz ove perspektive ne postoji. Apsolutno. Se sećaš nekog momenta kada si rekao da, to je to, ja sam glumac? Po pozivu, ne samo po profesiji, nego to je moj životni poziv. Da, ja mislim da to je bilo dosta kasno. Već sam uveliko ne završio fakultet, nego prošlo je dosta vremena od kad sam završio fakultet. Nekako nisam, stvar kod umetnika uopšte je konstantno preispitivanje sebe, svojih kvaliteta i da li si odabrao pravo zanimanje, pošto naše zanimanje u principu kad se baviš umetnošću konstantno traže da se na neki način preispituješ. I onda dosta je to kasno bilo, ali trenutka ne mogu da se setim, ne sećam se, ali bilo je dosta kasno, možda čak pre jedno 10-15 godina sam to sebi tek konačno priznao. Tek pre 10-15 godina, boga mi, ali i za tebe je tad već postojala onako poprilično bogata karijera. Pa postojala je karijera, da može se tako reći. E, ali ono što znam jeste da si završio fakultet dramskih umetnosti, mm-hmm, i da je to jedan od fakulteta koji se jako teško upisuje. Mnogi zaista poznati glumci kažu da su tek iz petog pokušaja, mm-hmm, možda uspeli da prođu. Kako je to izgledalo, taj prijemni ispit? To je nešto što je verovatno jako stresno, posebno kada onako si mlad, kada si pun nekih ambicija, snova i sad treba neko da proceni da li ti to zapravo možeš. Pa da, dosta je čudno. Mislim, jeste stresno, neverovatno stresno. Ja sam imao neku strategiju koju sam napravio bio tada da probam posle treće godine, čisto da vidim taj proces kako izgleda, da bih mogao prosto da kasnije, u nekim kasnim pokušajima, da se već naviknem na tu vrstu procesa. I naravno ušao sam neki uži izbor koji je, pošto ima dve neke selekcije, taj širi izbor pa uži izbor. Naravno, posle užeg izbora nisam prošao prvi put, ali bio sam baš i dosta mlad, imao sam 17. godina. Dobro je sad sa ove distance kada gledam zašto nisam bio primljen tad. Već sledeće godine, po završenoj srednjoj školi, sam nekako već znao sistem, bilo je manje stresa i dalje ga je bilo. I da li je bilo pritiska, ali nekog ličnog pritiska koji sam sam sebi nabio, jer to je obično naš najveći problem, što sam sebi nabiješ neku vrstu pritiska, jer ti očekivanje prosto vuku u jednom pravcu. Međutim, sve je dobro prošlo, imao sam sreću, pa sam bio poslednji, ja sad ne mogu setim poslednji ili pretposlednji ispod crte, ali je li to dobro ili loše? Iznad crte. Iznad crte. Iznad crte. Izvinjavam se. Iznad crte sam bio. I onda sam kao, krivo mi je, ali u stvari mi nije bilo krivo, jer kao bilo je bitno upasti u tih 12. A te godine je bilo dosta, preko 500 kandidata je bilo te godine na prijemnom ispitu i primili su na kraju nas 12, što je dosta... Da, uzak krug. Uzak krug, da. I tako da nekako, naš fakultet je dosta teško upisati. Završiti ga je prilično lako. Mislim, to nije toliki problem, ali upisati je, to je najteži deo što se tiče studiranja glume. I šta se onda desi kada se fakultet završi? Da li tu onda dođe onaj moment kao, a šta sad? A šta sad, tako je.
Tako je, šta sad? Zato što ja sam nekako fakultet upisao, jer moj fokus nikad nije bilo pozorište, dok se fakultet dramskih umetnosti na neki način po svom programu, fokusu i sve ostalo zasniva baš na pozorištu. I onda sam ja već na drugoj godini shvatio da je nekako kamera, filmovi, u to vreme filmovi, serije manje, su nekako moj fokus i onda sam krenuo više da radim studentskih filmova i dosta dugo sam radio studentske filmove, možda na 15-ak godina, 20 baš aktivno i nekako sam tu pekao zanat što se kamere tiče i tada sam shvatio da je u stvari naš posao se i studiranje glume se nikad ne završava, nego stalno moraš nekako da se edukuješ, da se obrazuješ, da sa svakom ulogom novom rasteš, ulaziš u nešto iz početka i koliko to teško s jedne strane, toliko s druge strane prelepo. E sad, jedno praktično pitanje, s obzirom da živimo u zemlji u kojoj živimo, kolika hrabrost je potrebna da živiš od glume, od umetnosti, kao nečega što je poprilično onako nestabilno? Mada, pitanje je sad šta je stabilno uopšte, pa da. Ali da li je to zaista potrebna tolika ljubav da kažeš, ej, sada je ovo nešto od čega ću živeti, bez obzira što ne znam šta mi sutrašnji dan nosi? Pa dosta je nezgodno, ne samo za nas, kako kažem, za bilo koju vrstu umetnosti, tako i piscima, tako i slikarima, tako je svima, jer ti da bi pristojno živeo od bilo koje vrste umetnosti, moraš da budeš negde u nekom vrhu, nekoj vrsti vrha ili bar gornjoj polovini, jel? Da bi uopšte mogao da se prehraniš. Tako da to uopšte nije tako lagano kao put i velika hrabrost je potrebna i nekako oslobađanje. Jednog trenutka je meni moj otac rekao, ti ne možeš da se baviš glumom, a da se baviš još nekim poslom pride. Bar ne u početku, to je nemoguće. Moraš da se fokusiraš, moraš da se posvetiš tome, da se razvijaš, da radiš na tome. Ja sam ga nekako poslušao i mislim da to bio dosta dobar savjet. Je li to u određenim momentima, koliko god da je lepo, imalo neke svoje posledice, da je teško? Teško, naravno, pogotovo što se egzistencijalne strane tiče. Ja nisam mogao, mislim, pošto sam bukvalno shvatio taj njegov savjet, ja nisam radio ni kao šanker, ni kao bilo šta drugo. Ja sam mogao da radim neke poslove koji su tako uslužnim delatnostima ili tako nešto, čisto da bi se prehranio, ali ne, i onda je to bilo dosta zanimljivo što se egzistencijalnih problema tiče. Baš je bila muka, pogotovo u jednom periodu posle fakulteta, to je baš bilo naporno i pogotovo što zemlja u tom trenutku još nije bilo posla, bilo je za malo ljudi posla i onda uspeš da uhvatiš jednu seriju eventualno godišnje ili u 2-3 godine, jedan film u 3-4 godine, ti si od pozorišta se živelo, a pitanje koliko, mislim, pozorišni honorari su kod nas dosta mizerni. Baš mizerni i to, mislim, ti moraš da igraš bar 15-ak predstava mesečno da bi živao pristojno od toga. I to je baš teško.